I pozdrav svima, sigurno se sećate meča od pre mesec dana u kom je mladi indijski velemajstor Ramesh Babu Pragnananda postao najmlađi igrač koji je pobedio Magnusa Kalsen. Taj video i taj meč imate na našem kanalu. Koga nije pogledao, možete ga da pronađete. Evo i sad će vam izaći u gornjem desnom uglu kao podsjetnik, pa obavezno pogledajte i taj meč gde je rameš Babu Pragnananda postao najmlađi igrač koji je pobedio Magnusa Kalsena, naravno kao svetskog prvaka. Sada, mesec dana kasnije, posle te pobede Pragnanande, ponovo meč njih dvojice, prilika za revanš, naravno, Magnusa Kalsena, a takođe da mladi prag pokaže da li je to bila slučajnost ili možda ipak velika nada i možda budući svetski prvak da postane baš on. Ovaj meč je igran na takozvanom Malt Water Champions Chess Touru, a sam ovaj turnir na tom turu se zove Charity Cup. Online se i turnir, veliki je nagradni fond, igra se na platformi chess24.com. U prošlom meču gde je Pragnananda pobedio, bele figure imao je Kalsena, Pragnananda je bio crni. Sada u ovom, da kažemo, revanš meču je obrnuta boja figura, sada mladi indijski velemajstor Ramesh Babu Pragnananda ima bele figure. Partiju počinje potezom d4. Inače rapid je u pitanju, ubrzani šah. Magnus Carlsen ima crne figure i odgovara skakač f6. c4 nastavlja prag. g6 Skakač c3 d5 Grinfildova indijska odbrana. Beli uzima na d5 Skakač d5 E4, Beli zauzima centar, Crni mu prepušta centar, skakač C3, BC3, lovac G7, sve su ovo poznati potezi u teoriji ovog otvaranja, skakač F3, i sada Crni podriva ovaj jak Beli centar potezom C5, Pragnananda to brani potezom lovac E3, razvija lovca, Magnus Carlsen igra lovac G4, vezuje skakača na F3 i sada sledi potez top C1. Ideja poteza je da skloni e, topa sa ove dijagonale, ujedno brani pešaka na C3, a i ako se otvori ova linija da ujedno taj top bude na otvorenoj C liniji. Magnus Carlsen nastavlja mala rokada. Pragnananda razvija lovca, lovac E2. Magnus Carlsen igra dama A5. Napada pešaka na A2 i takođe napada na C3 ujedno vezuje na C3 pešaka. Sa eventualnim nastav e, nastavkom napada na ove pešake, bele pešake u centru. Pragnananda igra mala rokada, sklanja se sa tog vezivanja, ali ostavlja pešaka na A2. Magnus Carlsen uzima dama A2. I sada D5. Beli za uzvrat za ovog pešaka ima jak centar, pešački centar i nešto bolji razvoj figura. Također ova dama na A2 je zalutala trenutno. Magnus Carlsen nastavlja skakač D7, brani pešaka na, na C5. Njegova ideja, naravno, će biti da pokrene svoje slobodne pešake na daminom krilu gde ima prednost. H3 igra pragnananda. Ove lovac nema gde. Ne može na F5, ne može na E6... Može na h5, ali bi bio zarobljen u jednom potezu. Naravno, to nije dobro. Znači, mora da uzme na f3, on uzima. Sada, Pragnananda ne uzima lovcem, zato što bi se taj lovac sklonio sa ove dijagonale, pa bi crni možda mogao odmah b5 da napreduje ovim pešakom, nego on odlučuje da uzme pešakom. Taj lovac kontroliše brzo napredovanje pešaka s druge strane ovi pešaci su jako uh, dobri i opasni u centru kralj nije ugrožen, jeste nešto otvoreni ali nije ugrožen nema crni čime da ga napada Magnus igra dama a5 uh, sada je interesantno da je najbolji potez za belog bio dama d3, iako izgleda prilično ružno, zatvara lovca Međutim ideja tog poteza je da spreči upravo C4 potez crnog koji mu je ovde možda i glavni resurs. Jer sada na C4 uzme sada top C8 sa idejom napada po C liniji, odnosno napada na C3 pešaka, beli rešava jednostavno ovako. I sve je uspeo, vratio je tog pešaka i to je neka jednaka pozicija, možda nešto bolja za belu jer na potez Dama D2 koji je Pregnenanda igrao u partiji upravo Magnus igra C4 fiksira ovog pešaka na C3 on daje pešaka na C4 međutim na uzimanje lovac C4 sada top AC8 i sad na sklanjanje tog napadnutog lovca sada pada ovaj na C3 i sada su i ova dva vezana slobodnjaka na daminom krilu. Ovde posle poteza Magnusa Kalsena C4, Pragnananda ne uzima nego igra dama B2, stavlja damu na otvorenu liniju i napada B7 pešaka. Sada Kalsen igra B5 na taj način brani pešaka, možda je moglo dama C7 onako preznije pa sve to da pribrani, pa zatim A6, B5, Međutim, on se ovde odlučuje odmah B5, na taj način isklanja napadnutog pešaka i napreduje tim pešacima. Pragnananda igra top A1, napada damu. On daje sad ovog na C3, ali će uzeti na B5, tako je bilo. Dama C3 uzima Kalsen, a dama B5 uzima Pragnananda. Sada Dva puta je napadnut ovaj pešak na c4 i to Magnus odlučuje da brani potezom skakač b6. Popravlja i položaj skakača i ujedno brani na c4. Sad delo je da e, beli može da uzme lovac b6 i dama b6 da vrati pešaka, međutim to ne bi bilo najbolje rešenje za belog jer na lovac b6 crni može da uzme sad ne može odmah da uzme ovde jer visi top na a1 A ako prvo promeni topa, sada opet ovo uzimanje nije dobro jer se crni spust napadne ovog lovca na e2 koji nema neko dobro polje, odnosno jedino mu je na d1. Može pre toga da da šah, ništa se neće promeniti, sada mora da vrati lovca na d1 dama d2, skloni damu sa c linije i sada ovaj pešak prilično brzo ide u promociju. I ovde crni dosta bolje. Znači to uzimanje na b6 ne ide, sve je to Magnus Carlsen proračuno. Naravno i Pragnananda je proračuno, zato i ne uzima, nego igra top sa a na c1, napada damu treći put usput napada e, pešaka na na C4 dama F6 odgovara e, Magnus sada na uzimanje na C4 paš će ovaj na F3 ako lovac ode po ovog na C4 kralj G2 pragnananda prvo brani tog pešaka pa sad želi da uzme na C4 Kalsen odlučuje da skloni tog napadnutog pešaka i na taj način ga brani i od lovca i od dame. F4 ideja je naravno E5 da se prekrije ova dijagonala i onda da se uzme na C3. Magnus sada pronalazi sjajan potez E5. Ne dozvoljava belom da on gurne E5. Sad naravno uzimanje ovde nije dobro zbog ovog otkrivenog napada. Pa visi, M je crni uzo pešaka, M visi i na i topi lovac. A uzimanje ovde, pa uzme i dalje po ovoj dijagonali brani pešaka na C3. Pragnananda ovde igra najbolji potez, verovatno, a to je da uzme ampasant i sada, posle uzimanje dama e6, sada e5. I sada je prekrio ovu dijagonalu. Sada Pragnananda preti da uzme na c3, top c3. Magnus igra skakač d5, na taj način brani ovog na pešaka na c3. Možda je mogo i ovako da, sa g5, pa sad na uzimanje, sad ima ovakav potez. Pa ako beli uzme, sada skakač D5 sa dvojnim udarom. Pa kad ga odbrani, promeni, promeni i sada uzme na E5. ima pešaka prednosti, međutim raznobojci su u pitanju, tako da je ovo verovatno isto remi. Znači Kalsen se nije odlučio za ovo, nego ovde igra skakač D5, na taj način brani pešaka na C3. Pragnananda igra lovac G4, napada damu. Carlsen prvo uzima na E3 sa šahom. I sada na uzimanje, sada skloni damu, dama A2 sa šahom. Sve vreme visi ovaj na C3, ali Carlsen će sada uspeti da ga brani. Top F2, Beli se brani od šaha i sada dama A3. Brani pešaka na C3 i napada topa na C1 sledi top sa F na C2, brani svog topa, udvaja se po C liniji i sada već drugi put napada pešaka na C3. Magnus Carlsen prvo igra top sa A na B1 sa napadom na damu. Dama C4, treći, sklanja napadnutu damu i treći put napada pešaka na C3. Sada Magnus Carlsen igra to B2. Naravno, ne može na C3 da uzme topom jer je vezan. A ako uzme damom, ovo bi bila gruba greška jer ta dama pada. Top je vezan, ne može da, da uzme i Beli bi ovdje izgubio damu. Zbog toga ovde Pragnananda igra prvo kralj G3, sklanja kralja sa, sa drugog reda, sada više nije vezan Topi, sada već crni, pre, beli preti da uzme na c3. H5 igra Magnus Kalsen sa tempom napada lovca. Pragnananda sklanja napadnutog lovca na f3. I sada opet interesantan potez h4 šah. Daje tok pešaka Magnus Carlsen, međutim na uzimanje poenta je što sada može da uzme ovde i da brani na c3 Uspo je da odbrani pešaka osvojio je pešaka na e5 a ovo uzimanje ne ide zbog ovog vezivanja po četvrtom redu i pala bi dama naravno pragnananda sve ovo vidi sve to video i proračuno vraća se kralj h2 Sad je ponovo vezan i ponovo ne može da uzme. Crni igra top D8 i ideja mu je da siđe top D2 sa šah. Lovac D5 igra pragnananda, prekriva D liniju da crni ne može da siđe i ujedno napada po ovoj beloj dijagonali kralj kralj H7 sklanja se. Sad uzimanje odmah ovde ne ide upravo zbog top D2. Šah, ne sme kralj da se skloni jer će pasti top na C2. Znači mora da uzme. A kad uzme top D2 sa šahom i kad se skloni na prvi red mat. Dobro, može još da spusti damu pa će izgubiti damu. Može i top D1, a može i da promeni pa da gune pešaka. Može ovako da veže damo, a može i da promeni. I sada da, da izvuče još jednu damu. Sa matom. Znači Magnus ostavlja pešaka na F7, međutim Pragnananda ne sme da prihvati taj poklon nego igra kralj g1, sklanja se sa potencijalnog šaha top d2. Sada je Magnus Carlsen imao ovde interesantnu ideju za dobitak, međutim kažem da je rapid bio u pitanju i ovde su malo vremena imali. On nije povuko taj potes koji dobija, ali evo možete vi za trenutak da zaustavite video i da probate da pronađete da vidite više nego što je Carlsen video u ovom trenutku. Ako ste uspjeli da izračunate ovu kombinaciju sa top C2 čestitam poenta je da uzme i posle uzimanja dama A1 šah. Kad se kralj skloni, Sad dama D1 sa dvojnim udarom. Visi top i visi ovaj lovac dva puta. Sad na odbranu lovac E4 sklanja i napadnutog lovca i brani topa. Sada top D2 sa šahom. Mora da uzme CD2. Kako braniti ovo? Opasan je ovaj pešak na D2 posle dama E2, dama C1 i sada preti D1, a ako i to nekako brani sa lovac F3, sada ode ovaj slobodnjak. Jer Beli mora biti zauzet oko o odbrane ovog pešaka, za to vreme ide i drugi slobodnjak, i ovde crni ima dosta bolju poziciju, odnosno dobijenu poziciju. Trebalo je ovde izračunati sve ovo. Kažem da su malo vremena u ovom trenutku imali. Magnus Carlsen ovde pronalazi drugu ideju, a to je dama A5. Dva puta napada lovca na, na D5 topom i damom. Sada je možda Beli mogao sada da, da uzme na F7. Pa posle top C2, top C2, dama A1, kraljev 2, top D2, sve ovo forsirano, zbog toga brzo učem top D2, CD2. Znači, Magnus je ostavio ovog pešaka na F7, ali sada preti D1 promociju dame koji Beli ne može da brani. Jedino može ovako, sa šahom, pa sa, da žrtve lovca. Pa sada ko uzme lovca, sada verovatno ili večiti šah, ili pada Pada ovaj na D2. I ovde je Belima opasne ove pešake naspram crnog lovca. Ali ovo je neka jednaka pozicija. možda čak i Beli igra na pobedu. A ako ne uzme ovog žrtvovanog lovca na G6 nego igra kralj H6 sada verovatno D2 pa, pa brani ovog. Šah Vjerojatno bi ovdje crni morao da se zadovolji večitim šahom. Šah, šah, šah. E, promocija dame ne bi bila dobra za crnog jer preti ovaj mat. Jedino polje je ovo i usledio bi ovaj mat. Zbog toga bi vjerojatno crni ovdje morao da se zadovolji večitim šahom. Pragnananda ili nije sve naravno Mogao ovo da proračuna zato što su imali malo vremena ili nije bio zadovoljan remijem u ovoj poziciji. Nije u zona F7, nego on u ovoj poziciji igra E4 i na taj način brani ovog dva puta napadnutog lovca. Međutim, ovo je bila greška jer Magnus Carlsen sada ovim šahom Upada pod crnim poljima. Kod raznobojaca ko je aktivniji, taj ima veće šanse na pobetu. Ovde crni postaje veoma aktivan, opasan. Ovaj pešak na c3 je sve vreme opasan. Preti naravno dama g3, preti dama f4 da osvoji ovog pešaka. Posle toga bi pao i pešak na e5. Pragnananda igra dama f1, brani pešaka na f4. Magnus igra prvo lovac h6, drugi put ga napada. Pragnananda sklanja kralja, kralj h1. Sledi lovac f4. To b2 uzima Pragnananda. Kalsen uzima cb2. To b1 naravno. Sledi dama g3, preti mat u jednom potezu. Pragnananda uzima ovog slobodnjaka na b2 i na taj način brani mat po drugom redu. Međutim, sada Magnus Carlsen igra top c8, ideja je jasna. Top c1, vezuje damu. Dama ne smene se skloniti sa prvog reda jer će top c8 biti mat. Sa druge strane, ne može ovako da brani prvi red, jer onda je napustio drugi red i dobit će mat. Kako da brani ovu ideju crnog? Nikako. Pokušava još e6. Naravno, top c1, vezana je dama. Pragnananda uzima. Kalsen sada prvo daje šah dama h3 i posle kralj g1 sada uzima lovac C3. Osvaja damu, visi top, visi na E6 i Pragnananda u 43. potezu predaje partiju. Magnus Carlsen se revanširao za onaj poraz od pre mesec dana. Kvalifikovao se za ovaj, dalje runde na ovom turniru. Nadam se da ćemo još neke mečeve sa ovog turnira pogledati, možda i finalni meč. Takođe se trenutno igra i Grand Prix u Berlinu i to pratimo. Gledajte nas svakodnevno, radimo aktuelnosti Sveta Šaha, naravno i neke stare majstore. Ako vam se svidela ova partija, stavite like na partiju, zapratite naš kanal ako vam se sviđa ovo što radimo. Takođe možete i postati član e, našeg kanala. Hvala vam u napred na tome, hvala na gledanju i vidimo se uskoro.